Znači imamo Natašu i Jelenu. Gdje vam je treća dama? Nije večera sa vama? Nevena je bila sprečena da dođe, ali eto, zdravlje je na prvom mestu, tako da, eto, mislim, večeras ćemo biti bez nje, ali eto, svoju želimo da svu energiju stočimo koncert da ona ozdravi. Da. Evo, niste prvi put u Herceg Novom. Prije svega, kako je biti u Herceg Novom ponovo? Družite se sa novskom publikom. Novska publika vas pamti iz nekih prethodnih godina. Kakvi su utisci? Je li Herceg Novi opet isti kao što je i bio prethodnih godina? Pa dobro, baš ja sam negde svedok toga, zato što još i negde iz mlađih dana sam sva leta provodila u Herceg Novom. Imam ovde prijatelje koji su mi sada kumovi. Mene Herceg Novi veže za sve te divne dane, za sve te divne i izlaske i vreme i ljude, tako da danas kada šetam ulicama jeste se nešto promenilo, neki novi klinci, ali bitno je da su tu prijatelji, to je grad sa dušom, tako da veliko i hvala što su nas pozvali grad Herceg Novi i organizatori da dođemo na Kalnik Kuli. Meni je lično bila velika želja, naravno. Ovo je jedan od najlepših prostora gde smo imale koncert i obožavamo ovakve scene. Tako da je večera stvarno je nešto specijalno i nešto predivno. I uvek se rado vraćamo i dolazimo i privatno. Tako da što se evo publike tiče, sat vremena pre već su počeli da dolaze. Šta drugo reći? Naravno, evo i sami ste rekli prijatelji, Herceg Novljani, Novljani, ali tako se i zove vaša najnovija pjesma, Prijatelji. Nešto što je za vas, čini se, karakteristično tokom poslednjih godina vaše karijere, saradnja u regionu. Evo i ova pjesma, Prijatelji, nekoliko značajnih imena sa ovih prostora. Jeste. Inače, pesmu smo pisali mi, odnosno Nevena Jelena i Stevo Cvikić, čuveni tekstopisac koji je učestvovao na ovoj kompoziciji. I ta tema generalno nije mnogo opevana. Uvek su pesme o ljubavi. Žele smo da u ovim trenucima, kada naravno su neka previranja u društvu i tako, vrlo se dešavaju se neke promene sa svakim od nas, vidimo ko su nam prijatelji, ko nisu, ko je tu, ko nije. I samim tim mislim da je iz toga nekako proistekla inspiracija da ova pesma nastane. I došli smo do toga da pozovemo te predivne umetnike iz čitavog regiona, svakog ponosob, znači Sergeja Ćetkovića iz Crne Gore, Lozana iz Makedonije, Adi Šoša iz Bosne i Hercegovine, Sanju Doležal iz Hrvatske i Luka Basi iz Slovenije. I oni su oberučke to prihvatili, snimile smo divan spot i evo već se pesma peva i odjekuje onako. Mislim da će tek da zaživi, da tek nakon nekoliko godina ćemo vidjeti koliko će ova pesma da se peva i na našim koncertima i možda na nekim drugim događajima. Evo i ove godine, evo osim novog albuma, proslavljate i 15 godina na sceni. Kako je biti, kako je dijeliti scenu i koliko je uopšte, kako ono što se kaže, godine prolaze, koliko je ta odgovornost veća? Pa definitivno da jeste i moram reći da je u Herceg Novom, mislim da sam prva ili druga turneja, baš 2009. kad smo bile, onda smo baš bile ovde i tu neki početci nas i vežu za Crnu Goru, to su kao što smo bile Dream Girls pa su rekli Djevojke i Snova i onda to je čuvena priča i mi jesmo negde nastale, tako da kažem prvi put smo se okupile za te nastupe ovde u Crnoj Gori. Teško je postati, teže i opstati, i veća je odgovornost, samim tim večeras je prevelik koncert, prelep pred svim tim ljudima, ostati dosledan i kako se muzika menja, uvek nekako gledamo starije kolege iz Zvezde, što je Bičola rekao, treba se snalaziti u tim vremenima i neke moderne muzike, a ostati svoj. Originalan, profesionalan i mislim kada stojite iza sebe, onda je to to. Onda ne možete pogrešiti i mi imamo jednu veliku sreću, to je da smo autori, tako da sve ono što je i nama na duši napišemo i sve što bismo žele da otpevamo, mi to napišemo. Što mnogi pevači imaju problem, na primjer, s pesmama, tu smo mi negde zaštićene tim talentom, tako da nam je to jako drago i nadamo se i trudimo se prema pesme koje ostaju. To ja mislim da je jako bitno. I evo samo za kraj mi recite šta ćete ponijeti ovoga puta iz Herceg Novog. Pretpostavljam neke nove prijatelje, neke nove uspomene.
Pa evo, ponećemo dobro raspoloženje. Sa Crnom Gorom smo mi uvek nekako na dobroj, dobroj vibraciji i s obzirom na to da smo mi ipak rođene kao bend u Crnoj Gori i love smo u horoskopu po tome i ovaj, italična nam je Crna Gora i osjećamo se tu dobro i domaće smo. Ono što mi očekujemo da se mi dobro provedemo, da mi budemo u kontaktu sa našom publikom, da su nam ljudi tu blizu, evo i vatrome, da se slavi, da se rasplešemo i da mi napravimo dobar, dobar vibe i da ljudi odu kući sa nekim osmehom, sa nekom toplinom u srcu i sa tim ćemo tako i mi da idemo kući. Tako, ja sam od kumova već dobila poklone, tako da uvek i poziv da se vratimo opet i privatno, to je definitivno. Mi vas čekamo ponovo, evo ovaj koncert povodom Dana državnosti i Dana ustanka, ali i ispraćaja crnogorskih olimpijaca, evo zajedno sa sportistima ste ovdje. Pa ja mislim da je to sjajno, meni je to skroz super, mislim ja obožavam sport. to je predivno, da, uzajemna ljubav. Da, želimo im puno uspeha stvarno i bodrimo ih, pratimo, mislim da je podrška i vetar u leđa jako bitna, tako da ćemo to i večeras da reći. Upravo tako, evo, i kao što i vaša grupa sarađuje u regionu, ova poruka je čini se prava za kraj. Hvala vam i mi vas čekamo ponovo u Herceg Novom uskoro. Hvala vam. Volimo vas, vidimo se. Ne trebaš ti za